Hvala na upisu za pametno net oglašavanje. U ovom kratkom videu ću samo da vam pokažem šta treba da uradite. Pogledajte vaš mail sada i primetit ćete da ste dobili poruku koja glasi potvrdite upis za pametno net oglašavanje. Kada otvorite taj mail, imate link koji treba da kliknete i odmah dobijete prvi resurs. Želim da vam pokažem još jednu stvar. Ako mail zaluta u neželjenu poštu, šta treba da uradite? Mnogo ljudi ne zna ovo da uradim. Kada ja pravim novi mail, ono što odmah uradim je da kliknem ovde više i prebacim ovo neželjeno gore. Otpad takođe premestim gore. Postoji šansa da će neki mailovi ući u nepoželjnu poštu. Šta treba da uradite? Recimo ovaj mail ovde. Možete da ga otvorite i sklonite ovo da je nepoželjan. I ono što možemo još da uradimo ovde je da uđemo u podešavanje i da konfigurišemo prijemno sanduče, tako da nam sve bude u jednoj koloni, u jednoj kartici. Ovako. I sad ste spremni da koristite vaš mail onako kako treba i kako ste zamislili. Evo, stigao je prvi mail u kojem ste dobili link od ove ovde strane. Čujemo se u videozapisima.